Ja sam Vinko Radović Kule, saradnik, neki kažu čak i nešto malo više u kompaniji Limes. Radim dosta dugo sa Limesom, nekih 13 godina, uživam u tome poslu. Inače, na samom početku uopšte nisam znao o čemu se tu radi, ali sam dobio predlog od mog sponzora, gospodina Tomislava Trubinje, da uđem u jedan posao. A pošto sam sada bio u poziciji da mi je juče trebalo novaca, onda sam odmah prihvatio i počeo da radim, shvatajući taj posao samo kao jednu malu trgovinu. Nisam razumeo, moram priznati, skoro pa ništa od toga što se pričalo, ali sam osjetio da bi tu moglo da se radi i zaradi. U prvih 6 meseci to je bilo tako, posle toga sam počeo da učim, da shvatam da je ovo posao koji treba ozbiljno shvatiti, ozbiljno pripremiti i raditi. I baš raditi. Svi koji misle da će u tom poslu uspeti samo zato što imaju želju, mislim da će to teško ići, ali ako radite, ako ste uspeli da postavite sebi zadatke, siguran sam da to može da se uradi. Inače, zahvaljujući gospodinu Miloradu Krstiću i njegove porodice, mi možemo reći da smo dobili jednu životnu priliku da promenimo način života, shvatanja, razumevanja, da naprosto uživamo u tome što radimo. E sad, nekome to ide sporije, nekome brže, ali sve zavisi od same osobe, koliko ta osoba želi da napreduje, koliko želi da uspe. Gospodin Milodar je takva osoba da on naprosto pleni ljude i privlači ih svojim neposrednim kontaktom, svojom dobrotom na kraju krajeva, a cela porodica njegova je u poslu i mi zajedno radimo ovaj posao, želeći naprosto da i naša porodica uđe u sve to i da uspe, da uspe. Kad je posao u pitanju, treba shvatiti ga na takav način da ne možemo izmišljati načine rada. Mi možemo uneti sebe ili svoj način govora, nastupa, pristupa, komunikacije, ali izmišljati ne možemo. Sistem je izmišljen, on je takav, on funkcioniše i ako ga sledite kako piše i kako vam govore ljudi koji vas vode u posao, onda siguran uspeh postoji. Jedino što je važno, važno je da shvatite da ukoliko ste krenuli u taj posao, niste sami. Znači, iskoristite maksimalnu podršku vertikalne sponzorske linije i kompanije Limes koja će vam dati sve mogućnosti. Na kraju krajeva, mi smo sve i dobili. Dobili smo robu koju je neko napravio, dao nam u ruke i rekao, izvolite, ako ste voljni i želite, radite. A dobili smo i vertikalnu liniju sponzora koja će nam pomoći kako to da radimo, da naučimo. Najlepši deo ovoga svega jeste što čovjek naprosto stalno napreduje, putuje. Ovaj posao nije jedno mesto. Ne možete ga nikada kompletno naučiti, ali možete da uživate otkrivajući svaki put neke novosti, neke nove stvari i uživajući u tome da vidite kako vi napredujete, a još više ćete uživati kad vidite kako napreduju vaši saradnici. Poruka za svakog od vas bi bila jednostavna. Ako želite da živite drugačije, da živite slobodno, da živite na svoj način, uz korišćenje svega ono što vam je dato, onda uđite u kompaniju Limes i počnite da radite ovaj posao. Uživajte u njemu. Najveći dobit koji sam dobio jeste ono što sam dobio kao ličnost. I zato u našim motivacionim faktorima najviše potenciram lični razvoj. Nešto što pruži čoveku da naprosto shvati svoju okolinu, da prihvati šta se dešava oko njega, da lakše preskoči prepreke, a da u stvari preskačujući ih uživa u otkrivanju novih načina kako se može živeti slobodno. I životni cilj moj jeste sloboda i ništa više i nije ograničen. Znači, dok god sam živ, ja ću ovaj posao raditi. Ko će se pridružiti? Pridružit će se onaj ko osjeti da mu je lepo, da se lepo druži, jer mi putujemo, družimo se, držimo seminare,
Naprosto obučavamo ljude, a oni sami odlučuju da li idu dalje ili su tu zadovoljni sa tim. Svi smo ljudi i različiti smo. I Bog je napravio da smo svi na neki način unikati. Ali svi smo predodređeni za uspeh. Pod uslovom da to hoćemo da postignemo. Pozdrav od Vinka za sve vas koji jeste u Limesu, koji niste u Limesu, koji niste ni čuli za Limes i dobrodošli da se družimo.